Da-dam! Da-ga-da-da-ga-da-da-ga-da-da-ga-da! Koliko je ovo smešan lik? Gdje je ona? Hoću da vidim ovo što teo da vidim, bret. Misli da ga boli stomak. Koliko je ovo smešan lik, bret. Spalja mu moje mleko, daj mu ovo mleko. Fotelja, a moraš i ti napad da objasniš, Kristijane, šta ti je to na nozi i šta znači da te to važa? Ovo sam postavila da ima, Kristijan, toliko te to važa, ali koje su značenja? I on se mi pokaže ženu koja drži u ruci... Ovo je moja drugarica. Ovo mi je komšija, da, on ima lokal u Vojvode Stepe, jedan lokal u Vojvode Stepe i blizu su nam, brate. A kako zove, on je banjavao lokal i nije hteo da plati kogu kolu. Tako bilo, Buraz, nešto tako, da? Uda, smrt iz očiju, ona je optužena da je ubila rođenog brata zbog mene. Ma nije, valj! Definitivno, ona je odležala 9 godina za to ubistvo. A ja znam i ona zna da ona mi je pucala u njenog lošeg brata. Hoće gledati neki drugi put, brate, ovo je realno materijal koji treba pogledati.